lako, čak i ako misli da to nije lako. Sportom treba da se bavi svako, jer sve uz vežbu postane lako. Trčanje, skakanje, lopta i igra, svako dete je kočigra. Srce jače bije, u oku je sjaj, sport je za decu pravi raj. Dete treba sportom da se bavi, dok je malo zdrave navike da pravi. U zdravom telu zdrav je duh, za sport svako dete ima sluh. Bilo da gubiš ili prvi si tad, važno je učestvovati, bio star ili mlad. Važno je srce, važno je hteti, sportski duh nek svetom leti. Fudbal, basket, mreža ili greda, pobedu niko bez borbe ne da. Nije bitno šta, važno je da srce sja. Šutni loptu, šutni na koš, ako promašiš Probaj još! dete